Još jedna novina od 1. jula. Umesto u katastru, nekretnine se knjiže kod notara. Osim uštede vremena, a i živaca, očekuje se da će to skratiti i vreme čekanja na upis. Do skoro samo ovde u katastru mogao da se završi poslednji korak kupovine stana, uknjižba. To je ujedno i jedini način da vlasnik nepokretnosti stekne pravo svojine na tu nepokretnost, pa su zbog toga redovi i gužve u hodnicima katastra bile gotovo stalna pojava. Međutim, za one koji su nekretninu kupili od 1. jula, takva slika postaje prošlost. Umesto da obiđu najmanje 6 mesta da bi uknjižili nekretninu, čitav posao završavaće se na jednom mestu u kancelariji i notara. Posle da ćemo se osloboditi redova, je to suština cele priče i da će nam biti lakše. Da će se nešto osloboditi za radnika, za čoveka, to me raduje. A o tome inače ništa detaljno ne znam. Notar će posao uknjižbe obavljati po službenoj dužnosti, ali građani i dalje mogu sami da traže da se upišu u katastar. Trenutni zahtev za upis objekta u Republičkom geodetskom zavodu iznosi 5500 dinara, dok tarifa javnih beležnika još nije poznata. Agencije i advokati pripremaju ugovore. Oni se ovde u javnobeležničkoj kancelariji solemnizuju, potvrđuju i ti ugovori se dostavljaju elektronskim putem katastru radi upisa. Istovremeno uz ugovore mi dostavljamo i poreske prijave ukoliko je stranka popunila i potpisala poresku prijavu. Primljeno je oko 500 zahteva iz cele Srbije u toku jučerašnjeg dana. Građani koji su nepokretnost kupili pre 1. jula ipak će morati da sačekaju red u katastru. Iz jednostavnije procedure uknjižbe izuzeti su i objekti u postupku ozakonjenja, kao i oni u sivoj fazi gradnje. Oni sada prilikom kupovine te nepokretnosti, kada sklapaju ugovor sa investitorom kod notara, mogu takođe da podnesu zahtev za upis predbeležbe. Za upis te predbeležbe je takođe neophodno da investitor ima građevinsku i upotrebnu dozvolu. To se tiče građana koji imaju nepokretnosti koje nemaju građevinsku dozvolu. Dakle, takve nepokretnosti moraju da prođu postupak ozakonjenja. Od 1. novembra ove godine upis nepokretnosti po službenoj dužnosti čeka javni izvršitelje, dok će za sudove ova obaveza početi da važi od 2020. godine, kada će i podnošenje zahteva građana u papirnoj formi otići u istoriju. Sanja Bone, Televizija Pink.